Kopaj. Kopaj, kopaj. Kopaj, kopaj. Nije tako, ovako. Ovako, de. Tako. Tako. Čekaj malo. Tako, nek vidi djed i baba kako ti je baba učila zanat. Tako, ajde. Vadi krompir. Te baka kopa. Čekaj. Čekaj da izvadi baka krompir. Stani. Juj, papuče je skalje. De oba dvije, ja i ti, de ja. Aj, opraćemo papuče kad odemo kući. Dobro je.